napokon ispratiti nekoga kući, pošto prošle nedelje nismo. Kome ćemo vidjeti leđa i ko će mu se najbolje ušlikati. Ušlikati. Suva mi usta, nemam ništa da pijem. Evo ovako, drugi deo sponzora naše emisije, naravno, Mega Fashion Store. Svi koji želite garderobu, kao što ima Sale Lux, Ori Gigi 100%, Mega Fashion Store, onda čokoladice sa slikom, onda Sport Cafe FK Bežanija, frizarski salon Grujić, Opovo. Svi koji slušate sada ovu emisiju možete otići tamo i ako ste se nekad slikali sa Grujom na nekom nastupu, a niste svastika, dobit ćete 50% popusta na šišanje još 20 minuta ako odete u Opovo, u centar Opova, u frizarski salon Grujić. Naravno da ne zaboravimo Stanija Organic, ona će kasnije pričati o tome. Naravno, Lakija frizera našeg burazera i Fensio Dela Kragujevac. A kaže, mali sponzori, ništa lično. I on tu, novo u svim prehrambenim prodavnicama, Dino Margarin. Za kolače, za torte, može i na vruć hleb. Meša se u slatko, meša se u slano. Ide sa svim i svačima, može i kao začin. Najbolji do sada sa najmanje mlečne masti. Meša se iz ljubavi, meša se iz strasti. Dino Margarin žepče. Za najlepši i najudobniji san stigle su 100% pamučne posteljine za izmokravanje vašeg psa. Plave, roze, bele i zelene, vi birate dezene i boju na koju vaš pas ostavlja mokraću svoju. Glumac posteljine stigle su i kod nas. Za vršenje nužde vašeg psa one su spas. Glumac posteljine od sad i na španskom tržištu sa sedištem na Tenerifama. Hit kod nas! Imate problema sa tolerancijom. Agresivnost je vaša jača strana i ne možete da suzbijete bes, stres i sekiraciju. Došao je on i spreman je da vam popravi raspoloženje. Novi preparat, bol u penisu. Po recepturi primariusa doktora, magistra, mahera, umetnika, profesora, naučnika i inovatora Aleksandra Bogunovića Zverke. Tu je za sve vaše probleme. Jači je, kažu, Zverkin bol u penisu nego što je Marko Osmakčić u tenisu. Bol u penisu Zverka Mirjevo. Ne znate kako da posle dobre žurke i provoda u kafani oterate pijane goste. Zaboravite stare i primitivne metode, motke, ašova i lopate. Napokon je stigao neko ko će vaše goste oterati glavom bez obzira. Irma Fajront, za najbolje i najefikasnije teranje gostiju svojim glasom, ona lako barata sa masom. Teram puno, teram krdo, a teram i masu sa svojim peskom u glasu. Irma Fajront Tuzla, imate problema sa sluhom? Čekićem, uzengijom i srednjim uhom. Matora ORL rešava probleme sa začepljenim ušima, slabim i oštećenim sluhom, kao i probleme sa grlom i nosem. Ako ne čuješ i ako ti od toga muka, pusti neka radi struka. Očepljavam, otpušavam i pročišćavam sve kanale. Matora ORL ulazi u anale. Matora ORL Železnik. Ok, to su bili naši mali oglasi. Ništa lično i naravno sponzori drugog dela naše emisije. Ja ću dati gospodinu reč koji je to pre samo nekoliko nedelja ušao u 79. godinu. Skoro da kažemo da je uzeo 80. To je gospodin Limeni. Limeni, zanima me kako ste se vi osjetili kao pobednik na Zadrugoviziji i da li mislite da je Sandra Rešić zasluženo dobila pobedu na Instagramu? Mislim zajedničko. Da. Prvo da poželim dobar dan svim slušalcima, rekao sam kanal Zadruge 5, televizije Pink i posebno tebi Bane na ovom pitanju. Hvala. Ja mislim da smo mi zasluženo pobedili, mada sam ja najavio, to tu je Sandra, sedi pored tebe, ja ne gledam nikog u oči, pričam iz svoje glave. Ja sam rekao ovoj trojici, ovoj curi pored mene, da garantujem da ćemo biti među tri, a evo bili smo prvi što je i dokazano svojim nastupom. Mislite da ovo da mi ovo malo? MC Pile. Vanja, ti je zove kako hoćeš. Zahvaljujem se i Sandri i Vanji, dali su svoj maksimum. Ja sam se trudio da bude malo i humorističan, mada sam ja fudbalski trener, to zna ceo svet. Znači, zahvaljujem se mojim fanovima, glasačima koji su stvarno podržali Sandrinu pesmu, a pošto sam ja bio u njenoj pesmi, bio jako veliki odziv. Ovog puta svima se zahvaljujem, pogotovo mojim glasačima. Bravo, Limeni, konkretno pitanje, samo jedno ime. Ko bolje peva, po tvojom mišljenju, Sandra Čaprić ili Sandra Rešić? Po meni? Pa po vašem mišljenju, da. Ja mislim da... Okej.
Dobro, ali meni, to je vaše mišljenje, ja sam to i pitao, ovako iz vašeg Googla sad, nismo mi neki profesionalci da to komentarišemo, ko gornje, donje, lage i to, nećemo ni puno o tome. Zanima je mišljenje MC Alex o njenoj pobjedi, kako se ona snašla u pesmi, s obzirom da su bili komentari da nije baš onako izdominirala, s obzirom da ona MC i od nje se možda malo više očekivalo. Alex? Evo, pozdrav Bane, pozdrav slušalcima i gledalcima televizije Pink, hvala na pozivu. Pa iskreno, meni je bilo jako teško da naučim tekst, jednostavno nije mi se nisam se imala za šta uhvat pa da me tekst negdje radi. Na kraju krajeva kad smo pogledali tu ponedeljak, meni uopšte tu nije tako loše ni izgledalo, ni zvučalo. Pa s obzirom da se nisi ni čula i učestvovala, pa da, tako da nije loše. Ali sam bila lijepa, bar nešto. Tako da, mislim da će to biti idući put mnogo bolje. Nisam razočarana, ali nisam sad ekstremno ni zadovoljna. Fino je to bilo vidjeti. Na kraju krajeva Aleksandra i Mensur tu izvukli su priču, njima isto čestitam. Želim da se zahvalim svim ljudima koji su glasali, da pozdravim svoju porodicu, prijatelje Lešinare sa Starčevce i da kažem majci da mi pošalju stvari. Veliki pozdrav naravno i za Banja Luku i sve glasače. Da nije bilo glasača iz Banja Luke, teško da bi uzeli pobedu. Pa teško, iskreno. Ja verujem u to. Ljudi, ja se slažete sa mnom da idemo na jednu kratku pesmicu od jednog našeg zadrugara, a onda se brzo vratimo i da nastavimo razgovor sa Grujom, sa Vanjom, sa Stefanom Mihićem i sa naravno glavnim iznenađenjem za Drugovizije 5. Za Drugovizije u Zadruzi 5. Jeste spremni? Može. Slušamo Petra Vasića i njegov cover Prevarena. Ićemo na strofu i refren, ali nemamo puno vremena.